Naslovne strane i centralne teme iz današnje štampe komentariše pomoćnica glavnog urednika Lista Nova Jelena Bulajić. Jelena, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na poziv. Hajde da krenemo od danasa. Danas na naslovnoj strani donosi svedočenje novosađanina Milorada Ljeskovca, kome je privatno obezbeđenje tokom protesta u Novom Sadu klečalo na vratu. I on kaže, treba će mi dugo da se psihički oporavim. Kaže da je tokom koškanja u jednom trenutku dobio udarac nogom u glavu, potom počinje završni deo. Opkolili su me sa svih strana. Od tog trenutka ne sećam se gotovo ničega. Jedino znam da nisam pružao nikakav fizički otpor. Izveden sam ispred ulaza u skupštinu, stavljene su mi lisice, uveden sam u atrijum gde sam dobio još dva udarca u glavu i doveden do izlaza i bačen na zid. Mi smo sve ovo gledali u direktnom prenosu na televiziji. Kako vam danas deluje ovo njegovo svedočenje? Pa mislim, meni je to i taj dan i danas strašno. I uvek su mi te scene strašne, zato što mi se uvek čini da nekako kada ljudi osete da ne postoji više pravda unutar sistema, da oni od ove države ne mogu da dobiju ni nešto što zaslužuju, niti da mogu da dobiju bilo kakvu zaštitu. Jer da vas podsjetim, tu je cijela priča bila oko toga što su se okupili ljudi koji nisu bili zadovoljni kako izgleda GUP, koji su pri tome podneli hiljade i hiljade primjedbi. Nijedna primjedba nije uvažena, znači ni jedna. I onda su oni zatražili samo da uđe njihov predstavnik i da ponovi to pred lokalnim parlamentom novosadskim. I to se pretvorilo u jedan potpuni haos. To, ja mislim da su te situacije, bez obzira šta je povod, znači može bude povod totalno neka lokalna tema, mislim da su te situacije jako opasne kada ljudi shvate da je ulica jedino rešenje. I to je, znači kad izgube potpunu veru i potpuni osjećaj da postoji država i da postoji neko ko će se zauzeti za njih, da postoji sistem koji će njih da brani. E, to je strašno, jer pazite, sasvim je normalno da postoji obezbeđenje, da vam obezbeđenje kaže da se pomerite, da vas udalji, sve je to normalno, ali da obezbeđenje uzme da vas baca, da vam pritisne lice o pod, to je zaista van svake kontrole. I pri tome još jedna stvar koja nije se prvi put sad desila, to je ta činjenica da te skupove obezbeđuje policija, ali se pojavi neko, da kažem, obezbeđenje u civilu. Posle sad su to bili ti momci u belim majicama. Sećamo se šta je bilo, ne znam, na inauguraciji predsjednika. Sećamo se šta je bilo kada su bile blokade, kada su se pojavili odjednom neki ljudi sa čekićima da lupaju jedni drugima glave. To je strašno opasno zato što mi se čini kao da ova vlast pokušava da pokaže narodu da postoji neka njena pretorijanska garda koja će da je brani po svaku cenu. I da je to iznad policije, da vama više niko ne može da pomogne. To ja mislim da je jako opasno i to su neke stvari preko kojih ovo društvo zaista ne bi smelo da pređe. Ali dobro, evo sad mi slušamo, sad već saznajemo ko su bili ti ljudi koji su bili obezbeđenje na predsjedničkoj inauguraciji. Hoćemo li opet za jedno 5 godina saznati ko su bili možda ovi ljudi i ko ih je angažovao tokom ovog protesta? Pa saznat ćemo mi to vrlo brzo, ali šta mi imamo od toga što saznamo? Znate, znali smo mi vrlo brzo ko je onaj čovjek koji je pokušavao čekićem da krene na drugu osobu. Pa ja se ne sećam. Bilo je nešto, podneta tužba nije, prijava nije, toga se više niko ne seća. To je strašno kako te stvari prolaze. Zaista je strašno kako te stvari prolaze. A podsjetit ću vas, nekako najteža situacija kada sam čovjek se osjeti bespomoćan. Ja se uvek setim one nesrećne žene koja je ubila investitora. Se sećate? I odjednom su svi zaboravili za nju. Najprije je pokušano da se ispinuje da je ona bila problematična, a ja se sećam tog momenta kad se to desilo. Svi su bili zgroženi činjenicom da je žena, ja mislim da je imala sigurno jedno 70-ta godina, odlučila da ubije čoveka koji nju i njenu porodicu zlostavlja godinama, čak možda i celu deceniju. I sećam se kad sam privatno pričala sa nekim ljudima do čijeg integriteta držim i koji su ljudi zaista, da kažem, i protiv smrtne kazne i protiv nasilja, koji su rekli, pa dobro, ali ona verovatno nije imala drugi način. Ona je, mislim, kao ja je potpuno razumem. To je strašno kad vi dođete u situaciju da
razumete ljude koji su odlučeni za nasilje, kad vi shvatate da ćete možda i vi doći u situaciju da je nasilje vaše jedino rešenje. E, to je nešto preko čega se u ovom društvu jako, jako lako prelazi. Nova piše o tome kako će izgledati nova vlada, da je sastavljanje tima za Nemanjinu 11. u završnoj fazi. I tako naslov glasi: Stefanoviću sve manje šansi za mesto u vladi. S obzirom na to da se očekuje da Ivica Dačić ponovo dobije funkciju ministra, malo je verovatno da će se u njoj naći i Branko Ružić i Novica Tončeva. Pored Dačića govori se i o povratku nekad najdugovečnijeg ministra Rasima Ljajića, kao i Jorgovanke Tabaković. Je li uopšte bitno ko će biti u vladi? Pa ja mislim da trenutno to zaista nije bitno. Jer, evo, gledajte sada šta god da se rešava u državi, ne znam, radnici Fijata, pijačari, kogod, oni svi na kraju idu kod predsjednika i on im nešto obeća, pa nešto od tog obećanog možda i dobiju, nešto ne dobiju, opet se bune. Zaista to, ne znam, ko će sedeti u vladi, kakve će rokade biti, to mi se čini sve manje važno. A kakva će biti sudbina Nebojše Stefanovića posle svega ovog što se događalo? Pa to jeste jedno od najintrigantnijih pitanja, kakva će bude njegova sudbina. Ne znam da li će sve više tih glasova koji misle da on ipak mora da bude sklonjen, ali kako vam rekla, mislim, nikad se ne zna. Ja mislim da to jedino zna onaj koji deli karte i da sve može da bude, ali da ne mora da znači. Mada je činjenica da on ima veliki bagaž, ali imaju taj veliki bagaž i mnogi u toj vladi, čak i ovaj koji se pominje kao prvi kandidat za premijera, pa ne vidim da mu to smeta. Tako da to je sve. Ja mislim, ipak na kraju, nažalost, o svemu tome odlučuje samo jedan čovjek. A sad najavljeno je da će biti konstituisana skupština sljedećeg ponedeljka, to znamo. To je da bi bila formirana vlada, moramo prvo da imamo skupštinu. U skupštini će posle velike pauze biti i opozicija. Kako očekujete da će ova skupština izgledati? Hoćemo li za početak videti debatu? Pa ja verujem da hoćemo. Hoće li biti kulturna? Hajde to da vas pitam. Pa dobro, da će biti kulturna, to ćemo da vidimo. U svakom slučaju izgledaće bolje nego što je izgledao ovaj prošli saziv, koji je stvarno bio karikatura. I ja se ne sećam, ja dugo pratim i skupštinu, to baš se ne sećam da upotrebim taj izraz, da se javnost više sprdala sa nekim sazivom kao što je to bio ovaj poslednji. Ovo je zaista bilo presmešno. Tako da verujem da bi ovaj sljedeći saziv mogao da bude bar malo bolje. Ako ništa, zato što bit će veći broj opozicionih predstavnika i oni bi, nadam se, da će uspeti i da će se potruditi, trebalo ipak da iskoriste to svoje prisustvo u Skupštini. Zato što to je ipak mogućnost za njih da ih čuje taj deo Srbije, recimo, koji ih sada ne vidi u tim glavnim medijima. I verujem da će znati to da iskoriste na pravi način. To je sada do njih. A sad oni su već najavili da će svako imati svoj poslanički klub. Da li bi makar mogli da deluju jedinstveno ako neće biti u istom poslaničkom klubu? Pa dobro, to što će imati posebne poslaničke klubove ne mora bude loše. Postoje te kalkulacije s vremenom, ko više može da dobije vremena. To ne mora da bude problem. Oni ne mogu, budimo i treba biti iskren, to je jedan vrlo širok dijapazon opozicioni od, ne znam, Zavetnika do Ne davimo Beograd i Koalicije moramo. Oni ne mogu da se slože o svim stvarima. Ali verujem da postoji jedan veliki korpus tema u kome mogu zajedno da deluju, bar da se principijalno podržavaju. To su sve teme koje se tiču tog urušavanja institucija, urušavanja regulatornih tela. To su teme koje se tiču pravosuđa, teme koje se tiču medija. Na kraju krajeva i ove ekološke teme koje su izvele veliki broj ljudi protekle godine na ulice. Mislim, sigurno je da, ne znam, Milica Zavetnica i Ne davimo Beograd ne mogu da se slože oko odnosa prema Rusiji ili prema Evropskoj uniji. Ali o tome da mi treba da imamo jedan ozbiljan sud i jedno ozbiljno tužilaštvo koje će raditi po nekim principima struke, a ne tako kako mu u nekom
tabloidu zapovede. Verujem da oko toga bi trebalo da se slože, zato što je to njihova prilika da pokažu građanima da im je stalo i da pokažu građanima šta oni to bolje nude i koji su to neki principi po kojima bi oni pravili bolju državu i bolje društvo nego što je sada. E sad, kako bi oni pravili bolju državu i bolje društvo, to ćemo da vidimo. A Nova piše i o tome da je predsednik ponovo najavio odlazak sa čela SNS. Vučić moćan i bez stranke, naprednjaci ga mole da ne ode. Ste videli one video spotove? Jesam. I kako su vam delovali? Pa dobro, napredovali su, zato što, da vas podsjetim, pre koju, mislim da smo mi nedavno isto imali neku analizu koju se pominje da je to recimo 17 ili 19. put da se najavljuje povlačenje predsjednika. Bilo da ga najavljuje on ili ga neko nezvanično najavljuje i tako to. A prethodnih godina su to bili onako neka obraćanja putem medije, eventualno neki tweetovi. Sad vidim da su napredovali, pa su napravili čak i filmić, što je jako lepo s njihove strane. Ali ja da budem iskrena, ja ne verujem u neko povlačenje. Hoće li vidjeti predsjednik to? Video bi, samo sve vidi. Nemojte nikakve sumnje da on sve vidi. Ja ne verujem u neko njegovo ozbiljno povlačenje, da budem iskrena. A to da li će onda napravi neki manevarski prostor, pa da recimo napusti SNS, tu čelnu funkciju, može da se desi, mada ni to nisam baš sigurna da će da se desi, ali je činjenica da će i poluge u SNS-u, čak i ako on ne bude njegovom čelu, da će on i dalje držati sve poluge organizacije te stranke, jer on je sebi izgradio jedan ozbiljan kult ličnosti u ovoj državi i to se neće tako lako urušiti. Ali isto tako, mislim da on ne može u potpunosti, koliko god da je taj SNS vezan za njega, i jako teško će jednog dana SNS postojati bez Aleksandra Vučića, bar u ovom obimu. Isto tako mislim da je i Aleksandru Vučiću u nekom dugoročnom periodu potreban SNS ili nešto kao što je SNS. Zato što on ipak svoju snagu crpi iz, da kažemo, te mobilizacije određene partijske vojske. A da biste imali partijsku vojsku, morate imati partiju. Ali kako će on to sad izvesti? On je, treba biti iskren, on je vrlo vešt u različitim, prvenstveno u manipulaciji medijima i drugo određenim kombinatorikama, tako da iako ode sa čela SNS-a, a što opet, kažem vam, već 1000 puta je do sad to najavljivo, mislim da će on tu ostati prisutan. Veliko je pitanje koga će imenovati na to mesto, ako ode, kako će taj neko funkcionisati. I sve je pitanje kako će... Ali opet, mislim, mnogi su odlazili pa se vraćali, tako da ne bi me čudilo da imam to. A ko tu više gubi ako ode sa čela stranke? On ili Srpska napredna stranka? Ako uzmemo u obzir koji su rezultati ovih poslednjih izbora, Aleksandar Vučić je kao predsednik Srbije osvojio gotovo 60% na predsedničkim izborima. I prilično je velika ta razlika u odnosu na ono šta je SNS kao parlamentarna stranka osvojila, iako je on bio nosilac liste. Pa dobro, sigurno je da bi se pre SNS urušila bez Vučića nego što bi se Vučić pre, da kažem, urušio taj njegov položaj u društvu bez SNS-a. Ali nije jednoznačno da on baš može bez njih. I veliko je pitanje kako će on to organizovati, ko će biti njegov naslednik, koliko će on kontrolisati tog svog naslednika, on ili njegovi ljudi. Zato što, mislim, sad taj filmić, ti hvalospevi, kako oni kažu, on nas je naučio da budemo bolji, da pobeđujemo, on nas je napravio takvim. Sve to, ali verujte mi, ti ljudi kroz koju godinu su spremni da prave filmić i o nekom drugom, isti takav sa tim istim rečenicama, zato što je to takav mentalitet, tako da, ali ja verujem da on to zna i da on vodi računa o tome. Zanimljivo mi je da to, eto, partije su, rasli su im rejtinzi, padali su im rejtinzi, neki su se ljudi odvajali, ali u principu kad su partije na vlasti, jako retko imamo te unutarstranačke izbore gde se smenjuje lider. Jel to govori o tome kako percipiramo demokratiju ili govori o tome da su sve naše partije suštinski liderske partije i da nemamo ideologiju? Pa to govori jedno i drugo. To govori u stvari prvenstveno o našem mentalitetu. Mi smo
nažalost, i dalje društvo koje traži vođu, bar većinski deo. I mi smo, bez obzira što mi volimo da se pozivamo tu našu istoriju, prkose, ovo, ono, kod nas i dalje u mnogome prevlađuje podanički mentalitet. To je žalosno, ali je to tako. Dao nam je predsjednik, predsjednik nam je završio, predsjednik nam je uradio, predsjednik nam je pomogao, dao predsjednik svoje pare. Ne, to su naše pare. Mislim, to je prvi taj odnos prema onome što je država. Predsjednik je država i onda predsjednik nama svojom milošću daje. To, nažalost, misle mnogi ljudi danas u Srbiji. A to je potpuno pogrešno. Dok god ne počnemo razmišljati o tome da ta država i taj budžet, to je naše, jer to ide od našeg poreza koji plaćamo na različite načine. Dok god to ne shvatimo i da mi imamo pravo da se tu pitamo nešto, i dalje će biti to jedan čovek, jedna partija, nažalost, mislim, to uvek ide u tom pravcu, to je pogrešno. Evo, sad kad ste pominjali ta velika odbrana i taj odnos prema lideru partije, jedan od istaknutih funkcionera SNS-a je Vladimir Đukanović. Danas piše kako je Vladimir Đukanović je dobio redovan honorar od državne bolnice, 90.000 mesečno od Gamzigradske banje. Poslanik vladajuće partije 1. februara sklopio ugovor o pružanju pravnih usluga specijalnoj bolnici Gamzigrad, pa se kasnije tog meseca u izbornoj kampanji interesuo za probleme tog kraja. On nije u prekršaju, ali se postavlja pitanje zašto je bolnici u Gamzigradskoj banji u Timočkoj krajini potreban advokat iz Beograda i zašto ne zaposle pravnika ako su im pravne usluge potrebne na redovnom mesečnom nivou, kao i kako su izabrali baš njega. Vladimir Đukanović je juče, ajde da to tako kažemo, zablistao na temu odnosa prema medijima, prema Vuku Cviću. On je njega optužio da laže, da će odgovarati za laži koje iznosi. Nakon reakcije Nedeljnika NIN i ostalih medija, on je rekao da će nastaviti, pa je tako u tom istom kontekstu spomenuo i Novu, i N1, i Danas, i Vreme, i Krik, i Birn. Prvo, zašto sad to etiketiranje? To je prvo pitanje. Druga stvar, na osnovu čega on tvrdi da Vuk Cvić laže ako je proces i dalje u toku? I treće, zašto ovoliko glasno i ovoliko burno? Pa dobro, Vladimir Đukanović je generalno neko ko je tako glasan i buran, ali on ne priča nikada ništa sam bez odobrenja. To sam potpuno sigurna. I čak i neki njegovi raniji istupi, sećate se, koji se nisu odnosili na opoziciju ili na medije i to, nego su se odnosili na njegove određene partijske kolege, uvek se pokazivalo da je to imalo neki cilj i neku skrivenu poruku koju je njima slao partijski šef. Vladimir Đukanović je dobio sad jedno istaknuto mesto, on je bukvalno, ajmo reći, državni advokat. Ako vam nešto treba da sredite u državi, ne daj Bože, i na sudu, jedino Vladimir Đukanović to može da vam završi. To izgleda postalo tako. On zna sve. Njegova je, kao da kažemo, pravnička poslednja. A zašto to sve tako očigledno? Pa ne znam, to izgleda manir ove vlasti. Oni čak više i ne kriju ni te zloupotrebe, ni to, nego mi smo... Njihovo se sve svodi na to, pa šta hoćete, mi smo dobili na izborima toliko i toliko, narod je hteo to. I to je opet isto tako jedna pogrešna premisa koja nas vodi do toga da će taj narod u jednom trenutku kaže jesam li ja ovo stvarno hteo i šta ću i gde ću ja to da potražim pravdu. Ali da, mislim, da neko kao Vladimir Đukanović može da vedri i oblači tako srpskim pravosudnim sistemom i medijima i da tako šalje poruke. Mislim, mi svi zaboravljamo i tu njegovu ulogu jedno vreme novinara, on koji je odjednom dobio emisiju, pa je u toj emisiji otkrivao velike državne, pravosudne tajne i to. Mislim da je to sve pokazatelj jednog velikog urušavanja i institucija, i medija, i javnosti, i same države. A od čega se, ajde da pričamo o tome od čega se živi. Možda se država urušava, ali ajde od čega se živi. Srbija je žedna na plus 40, Nova piše o tome. Paklene temperature dodatno otežavaju problem vodosnabdevanja širom zemlje. Meštani Kačedina svakog dana protestuju u periodu od 19 do 21 sat zbog nestašica voda. Ali oni nisu jedini. Valjevo, Sokobanja, Vrčin, Sopot nemaju vodu, restrikcije,
Evo, juče je bila isto vest da je otvoren bazen u Mladenovcu. A on nema, imaju problem s vodom. I oni imaju problem sa vodom. Jel, umjesto da se bave ovako konkretnim stvarima, jel se energija rasipa na to komuniciranje putem društvenih mreža i snimanje filmića? Da, pa da, to je mislim stvarno strašno da vi u 21. veku imate mesta po Srbiji, i to ne malo njih, kojima je to malte ne, da kažemo, postalo ono, grubo reći, letnja tradicija. Kako krenu visoke vrućine, to krenu njihovi problemi s vodom. I tu postoje, ne znam, mesta koja to kubure time godinama, decenijama. Mislim da u tom tekstu čak se navode neki, kaže, već 10 godina mi pokušavamo to s vodom. Uvijek Zrenjanin 18 godina nema vodu za piće. Da, kaže, mi onda tu blokiramo ulicu, onda kad blokiramo ulicu dobijemo vodu, ali se to opet vrati za koji mesec, taj problem i sve tako. Mislim da je to prestrašno. I to je ono, kako bi rekla, da koliko se ova vlast u stvari ne bavi životom svakodnevnim, nego se bavi samo svojom percepcijom u medijima, i sad i na društvenim mrežama. I samo je bitno da smo ekonomski tigar, da ide sve, da je, ne znam, da napredujemo, a taj napredak što se ne vidi u svakodnevnom životu i što neko ko nas sad gleda i kaže kako napredujemo, gde napredujemo, kakva, to izgleda više nikome nije bitno. A glasači jesu zabrinuti, i glasači vlasti, i glasači generalno građani u Srbiji. To piše danas šta pokazuje istraživanje rata u Ukrajini i javno mnjenje u Srbiji. Najviše onih koji se protive trenutnoj politici prema ratu je među onima koji su glasali za Ponoša, Biljanu Stojkovića, ali i Boška Obradovića. I više od polovine građana Srbije smatra da bismo zbog pozicije Srbije prema dešavanjima u Ukrajini mogli da imamo različite probleme u predstojećem periodu, posebno u pogledu životnog standarda. Zanimljivo je to da je ispitanicima postavljeno da ocene pojedine svetske lidere kao i države i saveze, pa su tako najveću prosečnu ocenu dobili Rusija, Kina, Xi Jinping, Mađarska, Putin i Orban. Pa dobro, to ništa nije neočekivano, zato što, budimo iskreni, taj neki ruski sentiment se jako dugo gaji. Mislim, on je postojao ranije, budimo načisto, ali je činjenica da je ova sadašnja vlast strašno radila na tome da se prikaže šta su nama sve Rusi učinili, kako su nama Rusi braća i to. Mislim, tu je i Kina je tu dodata kao veliki prijatelj. Ja nemam ništa protiv toga. Ja mislim da mi treba da održamo dobre odnose sa svim zemljama, ali je jako bitno da mi shvatimo da smo mi za njih jako mali i da mi, prosječan Kinez ne zna uopšte gde je Srbija. Rus možda poneki, ali mislim čak ni oni. I da moramo da vodimo računa da, što bi ono, kako se to kaže, kada se slonovi pobiju, da trava nastrada. Da mi treba budemo, vodimo računa o našim interesima i da ne smemo dozvolimo budemo nekad tu moneta za potkusurivanje. A ja se nekako, recimo, bojim da ćemo, recimo, vrlo, da može da nam se desi to i kad su Rusi u pitanju, da vas podsjetim. Mislim, Putin jako voli da izvuče taj argument Kosovo-Krim, a mi smo, eto, smatrali da je sasvim u redu da im damo i NIS, ako će nam pomoći odbrani Kosova. U kojoj odbrani, ako njima odgovara ta paralela da kažu kad ste dali Kosovu nezavisnost, morate da date i Krimu, kada se obraća Putin međunarodnoj zajednici, Vašingtonu, Briselu, kome god. Tako da, čini mi se da i u tom pogledu da je tu ta mašinerija medijska vlasti odradila dosta dobar posao u smislu da ljudi nisu svesni na koji način država i građani moraju da razmišljaju šta su naši interesi i da mi moramo da pazimo da se pozicioniramo na pravi način, da imamo kontakte dobre sa svim velikim silama, ali da vidimo gde smo mi to, čime smo mi to okruženi, ko je taj ko je najviše zastupljen i u našoj privredi, ko je taj ko je najveći donator, ko je taj kome smo mi nekako prirodno okrenuti i da o tome moramo voditi računa.
Jer činjenice, znate, non-stop se priča. Mislim, postoji i ta anegdota kada je dolazio jedan od ovih predstavnika Evropske unije sa aerodroma kada je krenuo. Prvo što je video je bio veliki bilbord srpsko-rusko prijateljstvo. I on je rekao, dobro, ali zar mi nismo najveći donatori? Zar mi, ne znam, nismo uložili u zdravstvo, u prosvetu, ovo, ono? E, to je to. Ali nije što, ajde sad, što se on zbog toga, ajmo reći, naljutio malo. Ali je problem što naši ljudi to ne shvataju. Hvala vam najlepše što ste odvojili vreme za N1. Hvala vam. Vi ste gledali predstavljanje Štampa, Štapom smo listali sa Jelenom Bulajić. Ostanite uz nas.